Nikada dinar nije bio uložen u policijsku stanicu, mogu samo postaviti pitanje zašto. Imamo dva mišljenja. Jedno može biti da se ne podudaraju u zakonskim okvirima, pa ne žele da sarađuju tako dobro, a drugo je svakako da ih nije bilo briga za građane opštine Inđije. Verovat ću da je više ovaj prvi razlog bio u pitanju, ali kada govorimo sada o ovim tačkama dnevnog reda, znate koliko smo već sredstava uložili u opremanje policijske stanice u Inđiji, zato što je to samo stepen više bezbednosti za sve naše sugrađane.